Pa ono što je meni moja mama, a ja moje ćerki, to je da nikada ne odustanu od svojih snova i da u životu ne postoji prečica, odnosno da svaka prečica mnogo skupo košta i da ne postoji ništa bez ličnog truda i angažmana i da samo sa izvesnom mukom, odnosno pregnućem, možemo nešto da napravimo u životu, iako nam mediji poručuju upravo suprotno. Pa zavisi šta su im dali od knjiga. Znate, ja sam bila Vukovac, nama su davali ono Kardelja nekog i Tita, mislim. Tako da, nadam se da sad nije romansirana biografija nekog političara na vlasti.